baš dobro prošla. A što, ako, ako bi već radio pesmu, što se ne bi posvetio tome malo više? Što bi samo radio kako... standardno youtubersko, ono, snimio pesmu ne, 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 i pa se... Ne, bi radio youtubersko. A možda bi čak i krenuo, zato što zadnja pjesma, ne znam jesi čuo. Nisam, stvarno nisam. Malo je onaj ozbiljnije kao tipa, ono, baš se, i što je ta dobro prošla fazon, Ženu od Sultana sam izbacio iz trendinga i prvo postao, ono. Aha. Baš je to prošlo, znaš. I dosta mi je govorilo, i sad kad sam gore bio u Sarajevu, u Vogoči, kad sam potpisio neki ugovor sa MDC-em tamo, bio ovi iz Imperije, kao baš mi govore, kao mogu bi ovo, ono, a ne pojma. Vidiš. Ne znam, ja sam za, ako će neko da radi pesme, za sam da, ono, proba i sve, ali nemoj da držiš to samo na taj youtuberski fazon, ono, snimim pesmu kao i to je to, i onda opet snimim pesmu nekad i to je to. Nego ako ćeš već, bet, ako ti sviđa muzika, ono, hoćeš da se baviš time, posveti se malo, razumeš, daj, ono, daj 30%, brate. Jer, ono, svi smo svesni da svaki youtuber koji radi sad pesme, ono, radi je 5%, ono, samo dođe odradi, spot snimi, neki bam izbaci, zdravo dođe, eto pregleda, eto ti to, i, da. Ali primetio sam... Nisam već dvije godine izbacio ništa, zato što hoću kad budem izbacio da bude nešto kontašno. Da, da, da bude ozbiljnije, da. Ma da, nisam ti ovako zaprošao i onaj, pisao tekst. Al džaba kad mene ne zna, ono, nije 100% ono što ja hoću, jebi ga. Imam 4-5 pjesma koje su izbačene. A jel, jesi primetio koliko zapravo su opali pregledi na pesmama youtuberskim generalno? Reši, ali baš zato što se sad, brate, razdvajaju, nije više youtubersi, aha, imaš puno pregleda na pjesmi, nego se razdvajaju dobro od loših pjesama. Da. Dobra youtuberska pjesma će imat preglede, nebitno što je youtuber, razumiješ? Da, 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 da. A prije bilo druga, prije bilo, objaviš bilo šta, staviš official music video. Da, ali gledaj sad ovo, na primjer, Simijeva pesma što je izbacio sad skoro nešto, sad skoro baš prešao milion pregleda. Što, ja mislim da je Simi takvu pesmu izbacio 2017. 18. prešao bi milion za 2-3 dana. A njoj je trebalo nekoliko mjeseci zapravo sad da je pređe. Ajmo u ovaj auto. Tako da ono, ja zanimljivo koliko ono... Na zadnjoj 2020. sam izbacio pjesmu, imao sam milion za 7 dana. A, što je već nešto. Da. To je već nešto. A sada većina youtuberskih pesama čak ni ne prelazi milijun pregleda. Loše prolazi, da, to sam primijetio kod Janka. Ne znam sad, da, Janko izbacio sad nešto. Koliko ima pregleda ova Kuba ovo, šta je izbacio? Ne znam, ja sam vidio da je imalo, da nije baš ni u trendingu bilo, nije to 5. Čekaj. A jebi ga, ne znam koliko ima. Koliko? 800k? Pregleda tebe, za dve nedelje. 800k da, sad ima. On je prije imao za sad 250k na ono važi. Da, ovo. Da. Šta znam. To je zanimljivo, ono, mislim, primijetio sam to i kod, ajde sad, ovo su ti, da kažeš, naspram bake, mali izvođači što se tiče muzike kod nas. Ovo, youtuberski, da. Mislim. Kad pogledaš bake, brate, svaku pesmu koju je izbacio nakon Vojažovog diss tracka nije nabilo nešto puno pregleda, ja sad ono koliko sam vidio... Da je izbacivo nešto, da je prošlo ono... Pa jest, izbacivo je dobre pesme, ali... Ono... Ja, te pesme imaju TikTok 10 je, brate, miliona... TikTok je promijenio mainstream. Jest, stvarno je. TikTok je promijenio mainstream, sluša se... Muzika za koju smo 2017 rekli da se na Balkanu nikad neće slušati. Da. Znam da i nas objavio njoj oko Suzi, brate, 2017. Da. Brate, nismijavali bi ga svi. Ili da je, šta ja znam. Da je onaj djevojka za Discord izašla. Da. Ko je to slušao 2017? Niko, brate. Da. TikTok je jeben taj za trendove i to.